A ja moram da vam kažem da sam ja kao voditelj dugogodišnji i kao neko koji je u estradi ovoliko dugo godina puno ovakvih reportaža radila. Ovakva atmosfera na Kebinom koncertu je zaista bila fascinantna. Ali još jedan čovek na estradi ume da napravi sličnu atmosferu. Džej Ramadanovski. Džej, zdravo, dobro mi došao. Ćao, dobar dan. Hoću prvo da te pitam kako si, ćeš reći gledalcima iskreno ili ćeš reći dobro sam? Pa reći ću iskreno, nisam dobro. Bio sam na jednom romskom balu prekjuče, tako da mi je uvatila promo, viš kako se okrećem, ko da mi je motka iza kičme. Dobro, sve sreća, to sada gledalci ne vide, ali vidjet će kad budeš pevao playback, znaš? Dobro, neće vidjeti, pošto je lagana pesma, pa onda mogu lagano da se pokreće. Dobro, pre nego što pređemo na stvar, kako bi se reklo, da popričamo o pesmama koje tek treba da se čuju i da o CD-u koji tek treba da se pojavi, saznala sam nešto, dragi gledalci, pre ulaska u studio od Džeja, a to je da ćerkica mala, mlađa, je li tako? I tekako peva tatine pesme? Pa ne peva, ona još peva samo A, znaš, ne zna da priča. Koliko ima? 8 meseci? 8 meseci. Pa da. Znači, voli da sluša tatu i to je ono najbitnije. Za sada samo igra. Pa voli svu muziku, znaš, nije samo tata, znaš, voli sve, voli košarku, recimo, da gleda, skače, znaš, prosto neverovatno je, kažeš, peri veš, ona pere veš, od ima 8 meseci, znaš. Znači, bit će sportista. Možda neće otići u pevački vod. Biće, bre, peračica. Dobro, mi bi joj poželeli da bude, dakle, ili u tatinom poslu, ili estradni umetnik, ili sportista, a može da bude i domaćica. U stvari, i moraće. I moraće. Ja moram da kažem, izvini što te prekinem, moram da kažem da sam već par puta otpevao ovu pesmu i ljudi misle da je to nova ploča. Nije nova ploča. Tu smo da to kažemo. Moram isto da kažem da se nisam pojavio 5 meseci na ovoj televiziji iz razloga što sam tako želeo da se povučem malo jer sam bio udavio ljude sa onom emisijom i tako dalje, onda sam se namerno bio povukao i onda su i ljudi pitali ko je zabranio Džeju da se pojavljuje na televiziji i tako dalje. Da rastorim malo tu priču, nije mi niko zabranio da se pojavljuje na televiziji, nego čisto sam hteo da se malo povučem do nove ploče. Znaš, ne valja i stalno biti na televiziji. Što se tiče ove pesme, ovo je jedna balada, svi mi znamo da to peva Oliver Dragović i svi znamo da tu pesmu ne može niko da otpeva kao on, normalno. Može malo tiše tamo, hvala. I da, viš kako ja to prekinem odmah. Pa ne, pa to je prava stvar. I da, posjeti me šta to beše ljubav, tu pesmu je napisala Marina Tucaković. I taj CD izdaje PGP RTS sa kombinacijom Centar scene, znači Bane Stanović, moja kuća. I taj CD, ne znam za koliko dana će izaći, bit će samo balade, znači neće biti brzih pesama, samo moje balade, stare hitovi sa tom pesmom koju sam ja otpevao na neki moj način. Pa to je u stvari ono što je najbitnije, da će se na CD-u naći isključivo balade Džeja Ramadanovskoga i kažu ljudi da najbolje pevaš balade. Pa dobro, to glupo je sada pričam da ja najbolje pevam balade. Tu smo, ja, Željko, fino, vidiš kako je. Pa da, dobro. Ja hvalim Željka, Željko hvali mene. Pa dobro. Džej, evo, već mi kolege iza kamere. Da, ono. Kako to ide. Dobro, hvala ti što si bio gost Muzičke kutije, prvi put na Pinku. Hvala što si me pozvala, eto viš, potrefilo se baš da dođem kod tebe. Da. Eto i drugi put ćemo te pozvati i sad ćemo čuti već najavljenu pesmu. Dakle, u pitanju je Šta to beše ljubav, a to Džej najbolje zna i Džej Ramadanovski, dakle jedna obrada. Hvala ti, Džej.